Klub mladih u selu Kacabać kod Bojnika dobio je donaciju predsjednika opštine Nebojše Nenadovića. U pitanju je 100 za stoni tenis. Selo Kacabać nedavno je formiralo omladinski klub koji broji oko 50 članova i koji je od 20. januara do sada realizovao mnoge akcije. Kako je kazao odbornik u Skupštini opštine Bojnik Dalibor Ljubenović, članovi kluba mladih i svih meštana su veoma ambiciozni i samo se zajedničkim snagama mogu unaprediti uslovi za život i rad u seoskim sredinama. Hteo bih da pozdravim sve prisutne koji su došli danas iz mesne zajednice Kacabać i okolnih mesnih zajednica da pozdrave formiranje kluba omladinskog Kacabać i da damo podršku omladini sela Kacabać. Želeo bih da pozdravim predsednika opštine Nebojšu Nenadovića koji je došao da nam uveliča ovo formiranje kluba i ovo otvaranje. Pa klub za sada ima oko 40-50 članova, formiran je 20. januara ove godine. Dosta su odradili momci za ovih mesec i nešto dana. Znači, tu su bile akcije čišćenje glavnog puta od autobuske stanice do centra sela. Odrađena je akcija čišćenje groblja seoskog koje nije čišćeno možda 30-40 godine. Odrađena je akcija čišćenje ove sale gde smo sad, to je bilo strašno, znači 10 godina unazad možda nije čišćeno, nije sređavano. Struju nismo imali možda 6-7 godina, sada smo i to rešili bar privremeno. I šta dalje? E dalje, sada da se zahvalimo svi predsedniku na to koji je obećao za mlade, za sportski teren koji ćemo dobiti, znači možda već od 10. marta da krene izgradnja u školskom dvorištu. Predsednik opštine Bojnik Nebojša Nenadović je naglasio da je selo Kacabać primer kako se zajedničkim radom i angažovanjem mogu ostvariti rezultati u svim oblastima. On je dodao da posebno raduje činjenica da su mladi ljudi zainteresovani za dalji razvoj ovog mesta, što su pokazali akcijama čišćenja puteva i seoskog groblja. Meni je stvarno zadovoljstvo što se večeras nalazim ovde sa vama i što mogu na neki način da podelim neke utiske i ono što smo sve uradili za protekle, da kažem, 4 ili 8 godine u Bojniku. Pre svega, vrlo je bitno što su se mladi okupili i organizovali ovde u Kacabaću, a najveće zasluge za to pripadaju svakako odborniku Ljubenoviću, jer on je bio taj koji je došao kod mene i tražio na neki način podršku za mlade u Kacabaću kako bi i oni došli do izražaja i odradili nešto za svoje selo. Tu je taj klub mladih, eto čuli ste da broji 40 do 50 članova, okupili se, organizovali i šta je sada bio, da kažem, svrha dolaska mog ili dogovora koji smo imali, radi se o tome da su mladi odmah ušli u neku dobrovoljnu akciju i krenuli sređivanje, kao što ste čuli, prilaznog puta do mesnu zajednicu, zatim seoskog groblja i ja sam na taj način kao predsednik hteo mladima, pošto je sada problem, znate, kad se formira klub mladih u bilo kojoj mesnoj zajednici, prvu godinu ne mogu da budu finansirani od strane lokalne samouprave, ne mogu da se nađu na tom konkursu. I mi smo hteli da na drugi način pomognemo, da kažem, ovom selu i ljudima i evo jedan sto smo obezbedili. Međutim, ja sada vidim da je ova prostorija malo veća nego što je jedna učionica u školu i ukoliko bude potrebe, odradit ćemo da se kupi još jedan ovakav sto koji bi bio tu, znači, pored, da bi možda ako je veće interesovanje za omladinu i to nije neki veliki izdatak za opštinu, tako da ćemo obezbediti još jedan sto prema prostoriji u kojoj se nalazimo. U ime mladih predsednik kluba Miodrag Denić izrazio je zahvalnost lokalnoj samoupravi, a posebno predsedniku opštine Nebojši Nenadoviću na donaciji i obećao da će omladina sela biti još požrtvovanija kada je u pitanju unapređenje uslova života i rada meštana Kacabaća. Kao prvo, zahvaljujemo se svim prisutnima što su izdvojili vremena da dođu ovde da ispoštuju predsednika. I teo bih se zahvalim
našem predsedniku što je izdvorio vremena da dođe kod nas, da nas sluša, da popričamo. Takođe bi se zahvalio predsedniku i celoj opštini na naš poklonu, na ovom, za nama, baš vrlo bitnom poklonu. Pokrenuli smo klub mladih, tu planiramo neke akcije. Pokrenuli smo već nekoliko akcija, dobro ide, tako da sve je za sada uspešno i ide kako treba. Posebno je bio interesantan stonoteniski meč koji su odigrali predsednik opštine Nebojša Nenadović i predsednik mladih Miodrag Denić, koji je pokazao značaj druženja i fair playa.